U Ždrelu se u smeštaju Simonović održava drugi šahovsko-matematički kamp koji ove godine traje 7 dana. Lakše nam je ove godine i sve opuštenije zato što je prošle godine bio prvi pa smo onako stekli neka iskustva. Ove godine imamo više učesnika, mnogo je veće interesovanje i bilo je mnogo više dece koja su se prijavljivala, ali prosto nismo imali gde da ih smestimo, kapacitet nam je ograničen. Tako da ćemo vidjeti sledeće godine kako ćemo sve to da organizujemo. I ove godine imamo devojčicu iz Požarevca i devojčicu iz Niša, pored naše dece članova šahovske sekcije. Za razliku od prošle godine produžili smo kamp, traje 7 dana, ukupno je 30 dece i kao i prošle godine, pored šahovsko-matematičkih aktivnosti, časova matematike i šaha, ima tu mnogih drugih aktivnosti, čitanje knjiga, sportskih aktivnosti, šetnji, obilazaka, imat ćemo i jedan dan kupanja u banji Ždrela. I deca su bez mobilnih telefona? Jeste, to nam je onako odlika kampa, pored zdrave hrane. Trudimo se da ih što više oslobodimo mobilnih telefona i uspevamo u tome. Ove godine je lakše nego prošle. Dobijaju u toku dana 2 puta da se jave roditeljima, tako da je sve u redu što se tiče toga. I ko je organizator kampa i ko vam je pružio podršku? Organizator kampa je šahovska sekcija osnovne škole Bata Bulić i podršku nam, kao i prošle godine, pruža šah klub Sloga Petrovac na Mlavi. I mogu da kažem da su nam roditelji glavna podrška, da i finansijski obezbedili su nam neke donatore što se kampa tiče da bi mogli da prilagodimo cenu i podrška su nam svakako u svakom smislu, obilaze nas, snabdevaju voćem i hvala im ovim putem. Zahvaljujemo se smeštaju Simonović na usluzi, kao i prošle godine, planiramo da i dalje budemo ovde. Narednih nekih godina stvarno je lepa priroda, uživamo i deca i mi. U okviru kampa u četvrtak 13. jula održan je šahovski turnir na kome je učestvovalo 43 šahista iz Despotovca, Niša, Požarevca, Beograda i Petrovca na Mlavi. U sklopu šahovsko-matematičkog kampa održavamo turnir, to je bilo i prošle godine, gde smo uspjeli da zbog smeštajnih kapaciteta i zbog samog mesta turnira da bude 40 i nešto učesnika, gde što se kvaliteta tiče je izuzetan kvalitet, gde mi ovdje imamo i nosioci medalja sa državnih prvenstva, nosioci rating listi. Jednostavno, ko se bavi šahom ozbiljnije, on tačno zna koje su ova deca i može da prepozna deca koje su samo u vrhu Srbije. Tako da i uz našu decu iz Petrovca koje su naravno imaju prilike da mnogo nauče od njih. To je ideja osnovna i kampa i celog ovog projekta. Za nekoliko dana mladi petrovački šahisti će učestvovati na državnom finalu sportskih igara mladih. Da, zahvaljujući šah klubu Sloga Petrovac i zahvaljujući radu šahovske sekcije i ostalih trenera koji rade u klubu, mi imamo prilike da je sportske igre mladih su prvi put ove godine, znači dodeljena je uloga domaćina, gde mi imamo 2 naše devojčice, trener Mina Guljević, lični koji će da igraju na finalu. Još imamo 3 ili 4 dece koji su na indirektan način vezane za šahovsku školu Petrovac, Sloga Petrovac i sve to, trenerskim poslom, što sekcijom i sve to. Tako da bukvalno od koliko to, znači mi od 6 učenika imamo 6 u finalu državnog prvenstva. Kako vidite rad na promociji šaha na području Petrovačke opštine? Imamo mnogo mladih šahista, u mnogim školama se otvaraju šahovske sekcije. U odnosu na ostatak Srbije, kako je Petrovac na Mlavi pozicioniran po pitanju šaha? Što se tiče masovnosti, Petrovac, ja mogu da vam tvrdim da je on po masovnosti broj 1 trenutno. Znači, i ne samo to, zajedno sa upravom kluba doneli smo odluku da omasovimo šah u celom Braničevskom okrugu i to se već pojavljuje. Kučevo je počelo da napreduje, Požarevac enormno raste, Kostolac, a javljaju se neki malo prijateljski gradovi kao što je Despotovac, nama bliski, koji nisu deo regiona, ali očigledno da se pokrenula jedna ozbiljna priča u tom šahovskom radu, tako da sve više ovaj okrug, a Petrovac postaje na neki čudan način centar izbivanja, postaje centar za te neke još ozbiljnije stvari. U centru Srbije je to mnogo drugačije i bukvalno mi smo za godinu dana uspeli da ovo postane centar. Pričam za Braničevski okrug, postane centar i najjači centar u centralnoj Srbiji.
U okviru kampa svakodnevno se održavaju časovi šaha i matematike. Iz šaha predavač je FIDE majstor Aleksandar Milošević. Časove matematike realizuju Borko Milošević i Danijela Živković, dok je gostujući profesor matematike, profesorka Katarina Perić. Ovo je jedinstvena manifestacija. Šahovsko-matematički kamp je jedinstven u centralnoj Srbiji. Odvija se tako što imamo predavanja od 10 do 1 prepodne i kasnije od 16 časova do 18 popodnevna nastava. Tako da su deca vezana 5 sati i za matematiku u 2 grupe i za šah. To je osnov rada, tako da za tih nekoliko sati deca zaista imaju prilike da mnogo nauče. I što se tiče programa matematike, specijalni program rađen, i što se tiče šaha, mislim da su rezultati kasnije, vidjet ćete, govori u prilog tome da je uspešan. Ovakvi kampovi su nešto veoma specifično, ne samo kao promocija za šahiste, promocija grada pre svega. Ovaj šahovski kamp je prepoznatljiv. Vi znate da smo imali gošće iz Amerike prošli put i sve to. Ideja je da ovo postane međunarodni kamp. I to je osnovna ideja. Ovako, međutim, imamo problem, znate sami, smešteni kapaciteti i sve to. Zato idemo polako, korak po korak, da ne bismo prenagljali u tom koraku. Inače, sve više se čuje, kažem vam, bukvalno je šahovski kamp prepoznatljiv van Srbije. Ja sam Mihajlo Životić iz Petrovca na Mlavi i imam 12 godina. Treniram šah još od 1. razreda i kad sam počeo treniram, stvarno me je zanimalo. Prvi put kad sam došla na kamp nisam mislila da će mnogo mi se svidi, nisam mislila da ću da ostanem duže od dan, ali mi se baš svideo i želela sam da ostanem. Naučio sam i par stvari o šahu, upoznala sam još par prijatelja i mogu da kažem da je bilo vrlo zabavno. Kako je prošao današnji turnir? Pa turnir je dobro je prošao, imam 3 pobede i naučio sam novo otvaranje, to ću sada da koristim. Ja sam Petra Arsenkov iz Petrovca, imam 13 godina i ovo je moj drugi put na ovom kampu. Zaista mogu da kažem da smo dosta napredovali, zato što imamo i više vremena za druženje, ali i više rada. Mnogo više stignemo da završimo, mnogo više naučimo. Imamo 2 nastavnika matematike, tako da imamo kombinovane načine rada, kome šta više odgovara i trener se zaista mnogo posvetio ove godine, tako da dosta smo napredovali, mnogo smo napredovali od prošle godine, nismo žurili kad smo planirali sve, tako da i bili smo i mi uključeni u planiranje, to mi se jako svidelo, uživamo tu u smeštaju. Ja sam Jovan Nikolić iz Petrovca na Mlavi i imam 11 godina. Šah igram od prilike 3-4 meseca. I za to vreme sam se dosta poboljšao, čak i na ovom turniru. Uradio sam više nego što sam mislio da mogu. Ja sam mislio da neću da imam ni jednu pobedu, koliko sam vidio da je jako konkurencija. Ali sam ja ipak uspeo da dobijem 2 pobede. I to je za mene odlično uspeh. Ti isto treniraš i fudbal? Da, fudbal treniram za klub FK Trgovački. Koliko dugo? 6 godina. Je li dobro da se kombinuju fudbal i šah? Da. Zato što za sve nam treba taktika. Za svaki sport nije ništa drugačije od šahovske table. Svugdje imamo taktiku. Šahovski turnir je završen dodelom medalja najboljima po kategorijama, a pored matematike i šaha za učesnike kampa se organizuju razne sportske i zabavne aktivnosti, kao i kupanje u banji Ždrelo.